Ovo je poslednja deseta sednica ove 2022. godine na Dan grada. Tradicionalno, i meni je žao što je u ovakvim vanrednim okolnostima, ali ono što hoću da kažem, ja sam zadovoljna kako je tekla sednica, tačkama dnevnog reda koje su opet otprilike iste svake godine u ovo doba, a to je donošenje programa poslovanja javnih preduzeća i ustanova, nešto što je vrlo važno i za sve građane, a i za sama javna preduzeća i ustanova. Ono što želim da napomenem, gradonačelnik je pre sednice zamolio me da mu dam reč, da upravo izvesti pre svega javnost, a i odbornike o celom ovom nesrećnom slučaju koji se dogodio i da smo još uvek u vanrednoj situaciji. Zahtev odbornika dr. Žarka Todorovića da prekinem ovu sednicu i za 20 minuta organizujem vanrednu sednicu je po meni smešan, a zašto? Zato što incident se dogodio u nedelju uveče. Sazivanje ovakve sednice, čak i u tom trenutku sednice Skupštine grada, bilo bi totalno, znači, ne neprimereno, nego bi bilo nepotrebno, zato što, da podsjetim i javno kolegu Žarka Todorovića, da Skupština formira štab za vanredne situacije upravo iz ovakvih razloga. Da štab za vanredne situacije ima 16 članova, a to su pre svega ljudi, ima tu i odbornika, ljudi iz stručnih službi koje u vanrednoj situaciji svojim znanjem, veštinama, znači iskustvom, mogu da doprinesu da se vanredna situacija reši na najbezbolniji način. I upravo je to bio zadatak i štab je odmah sazvan, na čelu štaba, komandant štaba, gradonačelnik Vladan Vasić i njegov zamenik Miloš Colić. Tako da smatram da smo apsolutno sve uradili onako kako treba. Tako da zahtev za tom sednicom naravno da sam odbila. Naravno i ove druge tačke dnevnog reda, na ovoj treća tačka dnevnog reda, druga u stvari, nam je bila upravo dodela gradskog priznanja, tradicionalno za Dan grada, zaslužni građani grada Pirota. Posthumno će biti dodeljeno priznanje na svečanoj akademiji koju smo odložili tamo za kraj januara. Takođe, tu su i dodate neke tačke oko izmene statuta, nekih izmena odluka o parkiralištama, o cenama parkiranja, znači za motorna i priključna vozila na uređenim i obeleženim ovim gradskim parkiralištima, tako da nije to drastično povećanje cena. Eto, to je neki osvrt, znači, na današnju sednicu.